kokuna. Još tu nabije. Kako ti pa meni to ne isplati? Kako ti ne isplati Bog te jeba, ajde iz računa malo. Sam treba stojiti na papiru. 50 metara drva, neka izađe 3000 kuna u kuru. Da ti to sve. Ja bih ga ićeš. 3 dana u šumu. Nije ga ostati. A evo ću ruka. Pare i pare. Sad put sam sebe kupujem drva. A većina. Samo oni kupuju to drva. Boga i nešto sad uzmanjuje, ovo je bilo, praško, djeto pokoja,